Među volonterima Pančevačkog Crvenog krsta postoji 30 seniora koji su pomagali drugim starijim Pančevcima na različite načine. Tokom poslednjih meseci i oni su prošli kroz težak period izolovanosti, pa je Crveni krst rešio da najpre njima pomogne organizacijom psihološkog savjetovališta kako bi mogli ponovo da se aktiviraju. Stariji naši sugrađani su nama veoma dragoceni, ali smo i mi potrebni njima. I danas smo se okupili upravo zato da bi malo porazgovarali o svemu što nas je zateklo i da bi negde ojačali njihove kapacitete za dalje ono što nas očekuje. Najgore što čoveku može da se desi na psihičkom planu jeste usamljenost. Upravo o tome se najviše govori na ovim radionicama. Kad nas nešto boli i tako dalje, mi bolest vidimo, znači besni smo na nju, idemo u bolnicu i tako dalje. Ali kad nekog duša zaboli, svi se povuku, povlače se, taj neko ostaje sam. I usamljenost jeste bolest 21. veka i probat ćemo da se izborimo na neki način koji je primeren našoj sredini. Ovi ljudi pružaju najrazličitije vrste pomoći drugim starijim sugrađanima, budući da su im bliski po godinama i problemima koje one nose. Pošto sam ja isto bolestan, imam autoimunu bolest, mijasteniju gravis, znam kako je to. Ja sva sreću imam ženu i imam troje dece koji mi pomažu. Tako da znam da je svaka pomoć korisna i ako mogu da sa svojim mogućnostima da dam. Pošto sam i ja po struci socijalni radnik, a nisam baš radila te poslove, uvek sam volela da na neki način pomognem nekom i to mi je pod broj jedan pomoć drugima humanitarno. Nije samo odvoženje kod lekara ili donošenje hrane i lekova način na koji ovi seniori pomažu drugima. Često je razgovor lekovitiji od šake medikamenata. Zato se ovi humani ljudi pripremaju kroz priču o sopstvenim iskustvima.